To se ne radi. Nisam trebao sada znam, pare s računa da joj dam. Bože, gdje da živim sad? Ona je luda, a ja nisam mlad. Ovo je panda, ljudi, panda. To se ne radi. Panda. Čekajte. To se ne radi. To se ne radi. Pravi me ljubomorni na 8 sati. Ona me pljuje, ona me mlati. Kako sad psuje, dok mati mi psuje, kudi me i blati, i ja njoj se vratim. To se ne radi. To se ne radi. Možda u gradu je s drugarima, možda pere kola, nema je satima. Ona je danima na afteru, da dođe kući nema nameru. To se ne radi. O Bože, šta me snađe, doći će mi glave ove mlađe. Na nju trošim komara šibača, ona viče, samo nek se plaća. To se ne radi. Bravo! Hvala, drugari, čao! Ćao, prijatno!